Dobro veče, dobrodošli u još jednu emisiju Dan sa astrologom, odnosno u još jednu ovako prazničnu emisiju na mom YouTube kanalu. Moje ime je Jovana Bogoslovo, vaš astrolog, i ovo je poslednja emisija koju snimamo u ovoj godini, emisija koja se snima 30. decembra, negde oko 9 sati uveče. Emisija koju ćete vi imati prilike još večeras da gledate, emisija u kojoj ćemo malo da popričamo na temu kako završamo godinu i kako idemo u narednu godinu, odnosno tema šta nas čeka početkom naredne godine, da li će naredna godina biti bolja ili gora, prvenstveno na nekom našem ličnom planu, a onda ćete imati detaljniji video na temu šta nas čeka što se tiče čitavog sveta u toku naredne godine. Ono što je prvo važno i ono što treba da se kaže, da sam doček nove godine, ove 24. godine, nas ne čeka baš sa nešto najboljim tranzitima. Zapravo za sam doček nove godine imamo kvadrat Venere prema Saturnu, što znači neku vrstu distanciranosti, samoće, neku vrstu, da kažemo, i ne baš tako veselih novogodišnjih dočeka koji su bili možda u prethodnim decenijima. S druge strane, možda i da razjasnimo da ovo i nije tako neki tragičan aspekt. Venera je mali benefik, ona je, da kažemo, negde između ostalog i signifikator radosti, sreće, mira, harmonije, balansiranja, dogovora, pregovora. Pa kada imate na nebu transitnu Veneru u kvadratu sa Saturnom, upravo prvi dan ove godine, a to je opet tranzit, jel da, i nešto što će vrlo brzo da se promeni, i prvi dan ove godine i prva nedelja nove godine jednostavno daje neku vrstu otuđenja, i s obzirom da će i mesec u novogodišnjoj noći biti u znaku device u opoziciji sa Saturnom u kvadratu, sa Venerom, sve negde ukazuje kao na onih, recimo, samo 2-3 dana koje imamo za odmor. Recimo, da mene pitate da li je ovo slika dočeka nove godine u kojoj bi svi trebali da budemo, da kažemo, u nekoj vrsti euforije, odnosno radosti što nam stiže jedna nova godina, ja bih vam rekla ne, ovo je pre trenutak dočeka, je pre onako kao da imate, recimo, jedno dva dana posle meseci i meseci rada slobodnih, pa ćete pre da prespavate, odnosno pre da napravite neku vrstu predah od rada. S obzirom da i na sam doček nove godine imamo mesec u znaku device, devica simbolizuje rad, služenje, ona simbolizuje između ostalog i red, uvesti red ili održati neki red. Uopšteno doček nove godine izgleda kao da imamo tih dva slobodna dana posle meseci i meseci rada u kojima ćemo mi dalje da bacamo stvari u veš mašinu, da se spremamo, da 4 puta peremo kosu ili da jednostavno se ponašamo i kao pepeljuga na dočeku sobstvene nove godine. Stvari se naravno menjaju vrlo brzo iza toga, par dana iza dočeka nove godine. Mi ćemo imati Merkur koji menja pravac kretanja, kreće u direktni hod, odnosno ulazi u stacionarno direktni hod, i mi ćemo sad malo da pričamo na temu toga šta nas čeka zapravo u januaru i tih prvih dana. Dakle, od 2. januara negde oko 4 sata i 7 minuta tranzitni Merkur ulazi u stacionarno direktni hod, i 2. dana nove godine mi imamo jednu situaciju u kojoj doslovce imate scenu kao da je auto dugo stojao negde na parkingu, pa da smo mi ušli u taj auto, pa da nam treba vremena malo da se taj auto pomeri, odnosno da taj auto krene sa mesta. Merkur vlada informacijama, prenosom informacija, prvenstveno prenosom informacija i povezivanjem.
Pa vlada između oslog i drumskim saobraćajem, vlada međuljudskim saobraćajem, sve to što je negde kasnilo, a vezano je za dogovore, za komunikaciju, za pravu informaciju, sve to što je recimo kasnilo negde za administraciju, možda ste poslali neku poruku pa jednostavno je uopšte komunikacija otežana, računajte da će od 2. januara polako da krene. To svakako znači da imate opet ono brm, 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 zapravo da nam treba vremena da se informacije procesuiraju i da ćemo malo po malo, korak po korak, dolaziti do pravih informacija u nekom periodu koji je pred nama. Računajte da pre polovine januara, šta god da čekate, kakve god odgovore da čekate, kakve god da su informacije u pitanju, računajte da do polovine januara mora mnogo toga ipak da se sačeka. Sve tamo negde do 14. januara, dok naravno ne pređe Merkur u znak Jarca, računajte da će biti malo otežanija komunikacija, iako će se popravljati uopšte način na koji mi mislimo tokom januara, kako doživljavamo stvari. Trenutno je Merkur u znaku svog izgona, pa mnogi od nas stvari doživljavaju mnogo gore nego što jesu. Zapravo retrogradna planeta, o tome sam mnogo puta pričala, se ponaša kao jednostavno čovek koji se razboleo i kome nije dobro. Kada krene da se ubrzava Merkur, dakle od 1. januara, i protok informacija, komunikacija, ako čekate neku komunikaciju, će se zapravo događati i odvijati kao da smo onako prvi dan ozdravili, pa nam treba sad jedno par dana da stanemo na noge i da nastavimo dalje. Što se tiče uopšte komunikacije drumske i međuljudske, sve do 2. januara očekujte, znači evo to još par dana, da znači sve što može da nam se pokvari od aparata se pokvari, da ako šaljete poruku jednoj osobi, pošaljete na petu adresu, ako čekate recimo da vam neko odgovori na poruku, da jednostavno stvari će kasniti. Nakon 2. januara polako kreće oporavak, dakle do polovine januara. To je prva stvar koja je važna. Druga stvar, u prethodnom videu ja sam i, da kažemo, negde prelomila taj jedan deo u kome smo koleginica Maja Mikić i ja pričale o zemljotresima, dokle god je ovaj Merkur retrogradan, pa čak i dok se ispravlja, pa kreće direktno zajedno sa Marsom. Znači, mi imamo situacije u kojima nama doslovce do polovine januara prete potresi u jugoistoku Evrope. Zašto jug? Zato što jug inače vlada znakom Jarca. I uopšte jugoistok Evrope, ja sam i rekla, naročito Turska i kod nas, pa onda i Bugarska, Rumunija, uopšte ovaj deo jugoistočne Evrope je podložan zemljotresima, Merkur vlada kretanjem pa i pomeranjem ploča. Dakle, ovaj period može da bude malo problematičniji. Evo, još jednom da ponovim da se ne plašite, ja ne očekujem kod nas neke razarajuće zemljotrese, mada je ovih dana i bilo zemljotresa na našu sreću, naravno, ne toliko kataklizmičnih koliko to ponovo može da pogodi Tursku, da pogodi jedan deo Grčke i da pogodi, naravno, Bugarsku, Rumuniju, uopšte jugoistok Evrope. Merkur do Marsa daje situacije u kojima je jezik, ruka i noga su brže od pameti, pa vodite računa kako komunicirate sa ljudima oko sebe. Ja sam juče postavila na Facebooku jedan mali ovako tekstić u kome zaista, ja verujem da se ima vama dosta i da bi vi neke dobre vesti da čujete, jedan tekstić u kome je moralo da dođe do upozorenja, ali da to upozorenje ne bude, ne znam kako, dramatično shvaćeno. I Merkur i Mars, evo Mars je prešao kvadrat sa Neptunom, Merkur ide u kvadrat sa Neptunom. To i daje trenutke kada mi imamo maglu u kojoj ta ruka i noga budu brži od pameti, pa recimo Mars vlada preticanjem, u vatrenom je znaku da kada stisnemo gas ili jednostavno pokušamo da se pretičemo da se dogodi prevrtanje i da se događaju saobraćajne nesreće.
Pod ovim aspektom se takođe događaju i trenuci da u periodu smanjene vidljivosti rano, ujutru, kasno noću ili pod maglom se dogodi da strada neko, znači da se jednostavno dogodi da vam pešak izleti, što jeste retrogradni Merkur koji predstavlja neku vrstu premišljanja, da recimo, ne daj Bože, imate neko dete ili da imate stariju, neku nemoćniju osobu koja se premišlja da li da pređe, da li da ne pređe ulicu, pređe ulicu, u pogrešnom trenutku jednostavno biva pokošena. Mars kvadrat Neptun takođe predstavljaju sve tamo do 5. januara i pozicije u kojima se auto zaleti pa sleti u neki kanal ili u neku vodu, pa predstavljaju naravno i seriju dezinformacija koje mi imamo, zloupotrebe informacija, čak i namerno plasiranje dezinformacija koje mogu svuda po svetu, ne samo kod nas ovde na terenu, da budu do te mere izražene da vi zapravo svi budete u panici. Evo, ja neprestano dobijam poruke i od naših ljudi, ljudi iz sveta, jao, da li će biti rada, da li će da zarate i ne znam, Rusija sa Nemačkom, Engleskom i ostalo, da li će u Bosni biti rat, šta će se događati. Znači, ja ću vam reći da smo mi svi igrači, odnosno glumci na jednoj velikoj pozornici. Ja mislim da imam jedan video na tu temu, da sunce predstavlja vladara, mesec predstavlja narod, da Merkur predstavlja te informacije koje se plasiraju i one se sada koriste u službi, da kažemo, medijskog rata, što i jeste Merkur u konjukciji sa Marsom. Dakle, ukoliko slušate bilo kakve informacije, uopšte nemojte da obraćate pažnju na to i trudite se negde da se zaštitite u svom svetu, da vam jednostavno ne skače pritisak zbog svega. Tranzitna Venera se preselila u znak Strelca, zajedno je tu od samog evo, kraja godine sa Marsom. I ako pričamo o tome šta znači kada se sretne jedan mali maletik i jedan mali benefik, oni doslovce predstavljaju trenutke sve do 23. januara, kako, kad ćemo imati stalno one i u privatnom životu i na poslovnom planu i na mundanom planu, stalno one neke situacije u kojima imamo čas rat, čas mir. Venera stalno nešto treba da pregovara, pa ako i vi pregovarate recimo i sa vašom decom, Mars se tiče mladih muškaraca, decom, sinovima, dok se ne ožene, ne postanu odrasli ljudi. Venera vlada mladim devojkama. Ako imate rat sa ćerkama, sinovima, uslovno rečeno rat, ili jednostavno ekstremne neprijatnosti oko, da kažemo, negde toga šta oni rade ili recimo oko nekih njihovih ideja, onda znajte da to prave doslovce Venera i Mars. Venera je do 23. januara u znaku Strelca, nakon toga ulazi u znak Jarca gde će se ponovo pridružiti Marsu koji će u to vreme biti. Znači mi imamo jedan dugi period u kome se Venera i Mars prate i to je ta zapravo faza rata i mira. U vatrenom znaku je Marsu dobro, nije mu dobro na ovim visokim stepenima, jer on donosi besnila o kojima ja poprilično dugo pričam. Besnila Mars, kvadrat Neptun koji mi sad imamo na nebu je slika i pijanog čoveka koji izvadi oružje pa puca okolo. To je slika i ludaka koji mi neprestalno negde srećemo i koji prave haos gde god stignu. To je naravno i ova crna hronika koju vi svakodnevno imate u kome je otac ubio sina ili imate situaciju da je neko nekoga isprebio. Iz tog razloga Mars na visokom stepenu vatrenog znaka daje definitivno situacije koje izlaze van kontrole i daje situacije u kojima se čini da za to besnilu i tu agresiju nema rešenja. I to se uvek događa kada je planeta na nekom visokom znaku. Znači, gnev, bez, čak i delovanje usled straha, jer se Mars nalazi u dekadi Saturna i on vrlo često i daje doslovce napade koji se događaju kao reakcija na strah. To je recimo napad, primjera radi, da se ja plašim
primjer radi vukova, pa izađem ispred kuće, vidim nekog psa i ja automatski krenem da mlatim tu životinju misliviši da je to vuk. To su prvenstveno situacije. Da li imate glasine koje daje, naravno Mars zajedno sa Merkurom, glasine koje mogu da vas uvlaču u sve veće i veće agonije, da vas dovode u situacije u kojima vi praktično ne znate šta ćete da radite. Kako tranzit Mars promeni znak kretanja i kako pređe u znak Jarca, već od 5. januara imamo situaciju u kojoj iako će Mars da egzaltira i da malo pretera, ipak imamo, da kažemo, negde u ovom zemljanom znaku, naročito u prvoj dekadi Jarca, tamo do kraja januara, imamo situaciju koja će biti, da kažemo, savesnije, usmeravanje agresije ka cilju, onda ćemo imati Merkura koji će se ispraviti, pa onda čitavo ovo besnilo, ludilo ili da kažemo čitave ove situacije u kojima se stvarno čini da je sve van kontrole, će biti pravilnije potrošene. Od 5. januara kako tranzitni Mars uđe u znak Jarca, počeće automatski da pravi sekstil ka Saturnu, što znači samo jedno, a to je delovanje uprko strahu, uspeh u dugoročnim planovima, sve ono što smo čekali, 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 pa nikako da se pokrene, da se dogodi. E onda bi recimo to mogli da prenesemo na sliku kao da imate jedan stari šleper na sred okeana, a to je recimo Saturn u ribama, ili neku staru muku, ili neku jednostavno neki problem koji tinja bar 8 meseci unazad, koji se odjednom pomerio. Znači imate to da je došla jedna vučna sila i da odjednom krenula da gura stvari koje se dugo čekaju. Znači, ako čekate recimo da nešto realizujete što se posla tiče privatnih stvari, onda imamo jednostavno mašineriju koja će se polako pokrenuti i pogurati i samim tim ćemo mi jednostavno prestati da trošimo energiju, da je rasipamo na sve strane, što daje Mars u Jupiterovom znaku. Znači, prestaćemo da rasipamo energiju, da se sekiramo i jednostavno energija će početi ciljano da se usmerava na prave stvari. Ovo je dobro vreme, recimo sredina januara je dobro vreme za dugoročne poduhvate ako planirate da promenite posao ili planirate jednostavno da krenete u neku akciju. Za to je pravo vreme, upravo trenutak kada tranzitni Mars uđe u znak Jarca. S druge strane, uopšteno, boravak Marsa i Sunca u istom znaku koje ćemo imati u januaru ili tokom januara, doslovce daju ljude koji su prinudni pobednici. Spremite se recimo s ovim egzaltirnim Marsom. Ako nameravate da menjate posao, da bi recimo januar bio mesec u kome bi vi uložili enormnu energiju, snagu, vreme, živce, da bi na kraju dobili jel da tu promenu posla, onda bi jednostavno došli u situaciju onako da smo pali i da kažemo da jednostavno više ne možemo da izdržimo, da smo previše energije potrošili. Šta sad to znači? Pa ne znači da trebate da odustajete, nego jednostavno da znate da kada krećete u periodu polovinom januara u bilo kakvu vrstu promena ili bar akcija vezano za promene na poslovnom planu, da znate da će jednostavno upravo ta silina kojom vi jurnete, neću da kažem da vas dovede do predimpaktnog stanja, ali ću reći da će vam jednostavno potrošiti mnogo energije. Stvari će svakako biti daleko bolje od kraja januara. Ja mislim da o tome pričam pa od 2018. godine. Krajem januara transitni Pluton menja znak i ulazi u znak Vodolije. Kada je ulazio u znak Jarca, u jedan kardinalni, što znači stalno aktivni znak, negde od kraja 2017. godine smo mi imali svakodnevno drame 24/7,
Dakle, to je ciklus koji traje nekih već 16 i po godina, skoro 17 godina. Znači, svakodnevne drame, pa smo imali kontrolu nad svakim segmentom našeg života koji smo osjećali iz sata u sat. I svi rođeni u kardinalnim znakovima, znaku ovna, raka, vage i jarca su doslovce nagrabusili i mi smo svi to osetili. Kardinalni znakovi u kojima je dominantan Mars, dominantan Saturn su sasvim sigurno olakšali tranzitnom Plutonu da zavode reda u trenutku kada vaš astrolog snima ovaj video. Mi imamo Sunce koje je u istom znaku sa Plutonom. Oni će se u jednoj sekundi okrznuti tamo krajem januara i imamo praktično od 20. januara pa do 25. računajte punu konjukciju Sunca i Plutona i znaka Jarca u znak Vodolije. Ja sam o tome mnogo pisala, stavit ću ju pod natpis ovog videa da pročitate šta to znači. Sunce i Pluton doslovce znači borbu života i smrti, onda borbu za preživljavanjem. Između oslog daju i pomrčenja, da kažemo negde svakodnevnice, situacije u kojima jednostavno nešto staro mora da ode od nas i da dođe novo i na ličnom planu. I ako se prepoznajete kao kardinalni znaci u svemu ovome, onda sigurno znate da od 2008. godine nikako nije bilo lako. 2008. godine kada je ušao tranzitni Pluton u znak Jarca i kada je krenuo da trese kavez celom čovečanstvu, dono je još jednom u kardinalnom zemljenom znaku, dono je svakodnevne promene koje su se ticale kontrole nad svakodnevnicom, pa onda je negde onemogućavao da dođemo do krajnjeg rešenja. Nosio je silne drame, nosio je serije smrti, sve do onog trenutka kada je doživeo sopstveni, da kažemo, trijumf 2020. godine od marta. Mi imamo od ovog januara veliki preokret, Pluton se seli posle 246 godina u znak Vodolija, ali to neće doneti očekivane, da kažemo, negde promene u sferi vidljivog, doneće na nekom drugom planu promene, o čemu ću ja vama detaljno da pričam. Da bi se bilo što na svetu menjalo, mi moramo da imamo konjukcije Hronokatora, Jupitera i Saturna, koje smo imali 2021. godine i zapravo kada bi pratili fazu šta se to događa od 21. to kretanje novog lista u čovečanstvu i te velike promene koje se sveta tiču, zapravo ja o tome i pričam da smo mi od 2020. u Trećem svetskom ratu. Prva faza, u stvari ona najgora faza traje dok tranzitni Jupiter ne dođe do kvadrata prema toj konjukciji, odnosno to je upravo bila ova 2023. godina. I sada smo imali situaciju u kojoj se zaista dogodio jedan ogroman ekonomski vojni slom svuda u svetu i u kome kreću ozbiljnije reforme. Takođe, kako se Jupiter preseli u znak blizanaca, negde od juna meseca naredne godine, 24. ćemo mi imati oslobađanje, zapravo tek će tada da se vide pravi rezultati jednog novog poretka, jednog novog života, kome mi srećom ili nesrećom evo, učestvujemo u tom vremenu. Šta daje prelazak Plutona u fiksni, vazdušni znak Vodolije? Kada kažete da je neko humanista, pa to povezujete sa Vodolijom, najčešće imamo seriju pogrešnih tumačenja Vodolije, samog znaka Vodolije. I ja kao neko koji ima naglašenog Urana, imam naglašeni mesec u znaku Vodolije, što se i da videti jer štrajkujem stalno, sam znak Vodolije pre svega znači nagon da pobegnete od nečega. To je prva stvar. Sam znak Vodolije ima potrebu, samim tim što se Saturn raduje u znaku Vodolije, ima potrebu da napravi neku vrstu revolucije, revolucionarnih promena koje su već u toku, jer je Saturn već boravio u znaku Vodolije. Da li ima potrebu da nas uvede u ropstvo pa da nas izvede iz njega? Sam znak Vodolije ima potrebu da stvari pogleda iz neke više perspektive.
ima potrebu, recimo, da god da vidite znak Vodolija u vašoj natalnoj karti, šta god vam neko predloži, vi ćete da kažete neću ili neću to. Sam znak Vodolije, dakle, još jednom, zaista ima potrebu da kidne iz neke situacije koja je za nju van prosečno, da kažemo, negde problematična. Za razliku od znaka Jarca koji vlada ucenama, setite se tamo 2008. godine kada je tranzitni Pluton ušao u znak Jarca, pa je krenula svetska ekonomska kriza, pa za ove samo ih područja, setite se, čini mi se da je tamo 2008. godine u jednom momentu nam i gas zavrnuo Gazprom, pa smo onda nešto posredovali preko Mađara, pa su nam na kraju pustili gas. Kada imate ucenu Jarca, zapravo ucenjivanje ili kada imate ulazak u ropstvo koje nameće jarac, zapravo znak jarca, pa imate znak Vodolije koji se nešto buni, pobunjuje, nešto neće, pa ima potrebu da pobegne van grada, pa recimo znak Vodolije predstavlja i pogled na nebo, ne nebo kao nebo, nego pogled na nebo, pa predstavlja između ostalog i nekakve naprasne situacije koje menjaju stvari, nagle događaje koje menjaju stvari, pa predstavlja između ostalog i udare struja, gromova, pomeranje tla, pa predstavlja između ostalog ne samo revolucije koje podiže masa ljudi, nego predstavlja između ostalog i revolucije koje se događaju recimo u nauci, u tehnologiji, revolucije koje se događaju otkrivanje nekakvih lekova. Između ostalog predstavlja zaista i zemljotrese i gromove i mi ćemo svi od 17. februara pa tamo negde do kraja marta, do 23. 4. marta imati kataklizmične serije uragana, nepogoda, vremenskih, da kažemo negde i klimatskih promena koje celo čovečanstvo mora da oseti. Pritom mislim prvenstveno na ostrvske države poput Šri Lanke, poput Filipina, poput Japana. Znači imajte na umu da kako Pluton pređe u znak Vodolija će se dogoditi pobuna na svaki mogući način, između ostalog i klimatska pobuna. Znači, sve što se sada događa, ja bih rekla, bez toga da vas plašim, nije ništa šta mi možemo da očekujemo od 17. februara. Ono o čemu smo mi davno pričali od 17. februara, zato što očekujemo da polako i Mars se pridruži tom Plutonu, pa da onda bude onako, a što je moguće više agresivno. Tokom marta imamo susret Marsa i Saturna u znaku riba. Sam znak riba predstavlja i mesta bez vuka, predstavlja velika razočarenja, predstavlja kolone izbeglica, sakrivanje, bežanje, predstavlja između ostalog i maske, predstavlja ne maske, one medicinske maske, nego predstavlja sve one lažove, predstavlja jednostavno, da kažemo negde, i političare koji nam plasiraju svoje priče, sve što je negde zatvoreno, tajno, konfuzno, svaku vrstu, da kažemo negde, brige koju neko može da ima, dakle od kraja marta mi ulazimo u fazu u kojoj možemo da imamo osjećaj da postajemo svako od nas žrtva na neki način situacija u kojoj se nalazi, ali Boga mi i na globalnom planu jedna malo ovako napetija situacija što se tiče čitavog sveta, to nema veze sa nama. To ne znači da ćemo mi ulaziti u rat. Ja ne vidim da ćemo mi imati treći svetski rat na način kako je to prezentovano. Ne mislim da će da zarati ceo svet i ubeđena sam da smo mi u trećem svetskom ratu koji traje od marta 2020. da se samo on sada odvija nekakvim harpovima, da se odvija otrovima, biološkim, vojnim i svi mi vrlo dobro vidimo u kom pravcu stvari idu. Kako dođemo do maja, od maja imamo jedno ozbiljnije olakšanje tamo maj, jun, e tada će se već stvari primiriti i počeće stvari da se vraćaju uslovno rečeno u neku normalu, ne onu nama poznatu, nego potpuno jednu drugu normalu u kojoj ćemo svi imati osjećaj da odjednom zavede neki novi red,
da su svi, jednostavno sve vladajuće garniture dobile jedan novi oblik i da se jednostavno ne događaju više stvari koje smo pod znacima navoda trpeli. Kada pričam ovom, obratite pažnju tome šta će se događati od kraja februara tamo do marta, zato što ja verujem da će u tom trenutku zaista veliki deo Evrope preživeti ozbiljne promene koje će se događati na ulicama, boga mi, i veliki deo sveta. To se odnosi i na Ameriku i na sve ostalo. Ja mislim da sam u jednom od prošlih videa pričala o tome da se svet oslobodio ropstva upravo ulaskom Plutona u znak Vodolije, da je tada ukinut zakon u Americi o ropstvu. Pa onda sam vam i pričala o padu Bastilje kada je Pluton bio u znaku Vodolije. Ali sve to je, Pluton zapravo radi negde iz pozadine i on daje prvenstveno evoluciju ljudske svesti u kom pravcu će kolektivna ljudska svest da se menja. Znak Vodolije je ljudski, vazdušni znak, naravno da vlada mišljenjem, da vlada kolektivnom promenom mišljenja i kako je bio, da kažemo, negde kardinalnom zemljanom znaku, tako je kolektivno mišljenje bilo okrenuto ka strahu, ka zebnjama, ka pretnjama, ka ucenjivanjima. Vidjet ćete da će tamo negde od kraja februara kolektivna svest jednostavno biti na drugi način obojena. Šta sam ja vama još htela da kažem, da se nasvem pa da kažem, naravno zaboravila sam retrogradni Merkur. Reći ću vam prvenstveno da kakve god brige imate u ovoj godini, da se trudite da poplaćate sve za ostale dugove, da vam naravno želim da ovaj kvadrat Venere prema Saturnu u trenutku kada kreće nova godina, recimo iskoristite tako što ćete da kažete stop svemu onome šta vama jednostavno unosi nemir, svemu onome što je vama teret, da vam poželim da novu godinu prvenstveno provedete u društvu vama najmilijima. Recimo, kvadrat Venere i Saturna može da znači i neku uznemiravajuću poruku od osobe iz prošlosti, koja je možda vama daleko, pa jednostavno da vas neko vrati na period kada smo možda imali neke nemire, možda i one slatke brige, i da naravno iskoristimo i na taj način doček nove godine. Za sam kraj, ja vam u narednoj godini želim svako dobro, biće jedan od narednih videa će biti mnogo, da kažemo ovako, detaljnije, imaće veze sa tim šta nas čeka iz meseca u mesec. Sutra, 31. ja postavljam na svojoj strani jedan veliki godišnji horoskop za sve znakove zodijaka koje smo, ili astrološke znakove koje smo koleginica Marina Vukojičić i ja ispisali kao i zadnje par godina za vas. Sve najbolje, srećna nova godina, želim vam dobro zdravlje i odlično raspoloženje u istoj. Živeli i prijatno!